kako je dosadno kad si siromašan. Je tako? Ne želim. Molim vas za petle. Trade mi nekako. Mi Bože. Paket. Krava. Wilson. To my dream pet. Moram nešto da napišem. Aj Bože, moj dream. La. Siromašna je. Poslaće trade. Daće i ovo. Tako, kad se nešto lijepo dala. Hajde da je izradim zloketica. O moj Bože, ta sred, sad ću da napišem. Dobro, ajde ovo kerbusa mislim. Nadam se da će doneti neki poklon. Samo da mi vrati. Ako me bude skinula, reportovat ću je. I? Skenula sam. Sad ću da ja njoj nešto pokažem kad bude došla. Nju ću da skenujem, možda je negde otišla, šta god. Imam ideju. Tako, ABC Trust Rate. Nadam se da nije otišla. Gde je ona? Moram da je nađem. Ajde. Skemovala sam je. Eto, sad kad sam vratila svoj vuka sa 3 glave. Vidite? Bilo tog videa i da, to sve stvari što smo mi davali, ja sam još imala kravu i ona je zapravo imala pingvina i to je sve za video i nadam se da ste uživali. Ćao!